Ja ću da govorim, a ti ćuti. A kad ja pogledam, ti viči. Nemo se ljutiš, a šta da vičem? Pa viči, onako, nemo se ljutiš. Nemo se ljutiš, a ja to stalno vičem. Jeste da je stvar malo ispala ćoškasta, ali svaka stvar koja se iskrivi, ona može da se ispravi. 30 godina. 30 godina ja tebi perem usrane gaće, slušam te i drhtim. A kad si došao na moje imanje, bio si go, ki pištolj. Nisi imao ni nokče, a kamoli sekiru. Pazim te i dvorim ceo vek. Zbog tebe sam i pobolela. Da ne beše onoga dobrog dečka još bi iz kreveta gledala u plafon. Što se tiče sina Dragana, mislim, on je stvarno mnogo dobar. Ali da on uradi tako nešto bezobrazno, to... Mislim, stvarno, ja to ne mogu da verujem. On, na primjer, on se toliko bio pod atresom, da, na primjer, od svadbe njega niko nigde nije vidio. Šta bre radiš tu? Pa čuška valjda. Pa šta čuškaš bre? Aj, čuška. Idi tamo, uvati se za volan. Ajde, idi. Uvati se za volan i samo drži i pravo ga samo drži. Ajde. Ajde sad složno. Ajde. Spusti ručnu bre! Šta radi bre ovaj? Jeli bre? Šta radiš to? Ubaci se u drugu. Meni ljudi pričali kad su bacili ruku, pali odmah. Šta bre pali? Pa pali? Šta? Izlaz napolje, ajde, izlaz napolje bre. Izlaz napolje odatle. Izlazi odatle. Izlaz napolje odmah. Ajde. Izlaz napolje. Aco bre, što si mu davao da pije rakiju? Treba da guramo ceo dan ovde da dobijemo bruh. A navalilo bre, probi mi uši. Ja ću da guram. Sam da mu dam. Šta bre da guraš? Ja ću da guram. Gledaj malo, gledaj. Viš ono drvo tamo. Idi uvati se tamo, uvati ga i drži ga da ne padne. Ajde. Sada da ga gurnem u moravu, pravo tamo da ide. Samo da znaš, mene moja ćerka sve ispričava. Moja Petrojka je poštena. Dobro. Onaj dan, kad je sinu Draganu pala jasika na glavu, vodio je u magazu da uzmu motorno testere i tamo je omađijao. Ma šta kažeš, bre? Ona se ništa ne seća. Prvo je omađijao, pa je iskoristio. Prio, pravo ti kažem, mislim, nemoj da zameriš, da ne kažem pred detetem, ja i nisam držao sveću, mislim, ne znam.